posao, dete ostane kući samo. Dete je tužno jer je kući samo, a ne sa mamom tamo. Jovana Dimitrović iz Spremi Minja Bobić. Od proleća do jeseni. Kad nam prvi prolećni dan mnogo cveća donese, Sanja cvet na kosu stavi i super se zabavi. Kada Sanji dođe briga, posadi cveće i hvata se knjiga. A kad cveću prođu čari, Sanja u torbu pakuje stvari. Zima. Ja volim zimu kad veje sneg, kad je sve belo i ljuli na breg. Volim da se sankam i da Sneška pravim, pa da mu na glavu stavim ona stavim. Kad je napolju hladno i kad veje sneg, ja stanem na skije i vozim se na sam. Ja volim zimu i kad je hladno i kad veje sneg, a volim kad me sunce malo greje. Došla u naš grad i donela bele pahulje sad. Jutro je svanulo, sve se zabelelo, hladna mi zima, bledi dah. Hajdemo, deco, sankanje nas čeka, stigla je zima, drugarica iz daleka. Zima, zima je prosila svoj dah, čaraba bila je kao prah. Zima veje, zima piše, prošla se magija i kiše, zimi nosi mantil beli, zimi nosi biti šal, al bojim se da se ne prehladim, pa da prestao zimsko sanje. Prijatelji moji iz celoga sveta, iz mnogih zemalja sa drugih planeta, pružite mi ruke, ja ću vama more, u znak prijateljstva onda nek se spoje. Nek nam srca pucaju kao srce jedno, jer prijateljstvo iskreno jedino je vredno. Reči prijateljstva razmenimo sada, nek se ono razvija i nek večno vlada. Snežević Milica, nek se spremi Injac Mira. Ljubav prema majci. Moja mama je lepa kao prvi prolećni cvet. U srcu ona ljubavi ima da voli ceo svet. Na nebu mog života ona je sunce što me greje. Njene oči sjaje kao zvezda kada me gleda i kada se smeje. Nju najviše volim. I kada sam tužna i kada sam srećna i kada me nešto boli, nju najviše volim. I kada imam problema i kada me snađe muka, nju najviše volim i treba mi njena ljubav. Ima mnogo razloga, ima mnogo želja da mi greške oprosti, ja je često molim i zato je najviše volim. Tetka. Tetka je tu i u dobru i u zlu. Tetka je tu čak kad se naljutiš na nju. Tetka je tu, a ti si uz nju, sve što ti treba, to jeste tetka. Tetka mi je draga, draža od svega, mnogo je volim, ona je sve što mi treba. Nju volim sve do neba. Bašta je jedna divna bašta, u njoj je cveće kao proleće. Na njima su pčelice kao medice. Dok mi gledamo kroz dvogled, pčelica nam pravi med. Dok vi gledate u baštu, zavirit ću vašu mažu.
Tata radi, tata spava, tatu boli glava. Brat crta, brat boji, bratu sve lepo stoji. Dok se deca radosno igraju, nek se čuje, nek se zna da se deca raduju zimskim čarovima. Od kolebke pa do groba, najljepše je dečko doba, skoro je moj dom, od skoro do kuće, uvek se mjesto sam kuće. Skoro se vraćam i radujem, hvala, skoro je tamo gdje se uči piše, hej, skoro, dušo moja, sa skorom se družim i prosim, o skoro ističat ću vam uvek nešto zanimljivo. Ako lažem, ne verujte mi. Sada sedmi razred, Nađa Đožić, nek se spremi Tamara Ćerak. Radostan sus. Veselo mi srce kuca kada Saša putem prođe. Pa mi oči zasijaju i osmeh na lice dođe. Gledam za njim pa se smešim. Da li i on osjeća leptiriće u stomaku kad do njega stane mjako? Pobjede se tad susretnu, gleda Saša, gledam ja, a srce nam tad kuća iz ljubavi prestala. Od kolebke pa do groba najlepše je đačko doba. Pravo drugarstvo se stekne u osnovnoj školi, tu svako svakog gori. Na ekskurzije ide onaj ko želi više da se druži i da svom drugu veću ljubav pruži. Ne ekskurzija je samo smeh i šala, bila to velika ekskurzija ili mala. Drugarstvo je važno, timski rad dokođe, tu nema nikakvog vođe. Za najboljim drugom se sve deli i jedan drugom se najbolje želi. Drugari se slažu, nikad se ne lažu. Učiteljica nas je naučila šta je to drugarstvo. Rekla je da je to jedno veliko carstvo. Drugarstvo je vredno nešto, čuvajte ga jako vešto.